Nu ce se promit, nu ce zici. Nu e ce zici, nu e. Nu e să vorbă. Nu e, nu e. Să vorbă. Mă, ce e pilot. E pilot tine. Pokaži te na malo se. Tak ste, dobro. Bili ste super. I vi isto. Sve vam se ok? Je, sve u redu, sve. Hvala. Ja sam dobro, tako da je sve super prošlo. Hvala vam, hvala vam još jednom. Marina, može biti pilotkinja. Pa vidjet ćemo. Mogla bi. Evo, prvo je zaželila, znači. Po njenom je bilo. Ali stvarno ste bili super. I ovo što vam Tvica kaže. Tako ste surađivali, tako ste nas slušali. Pa u biti... Sve ste, puno ste nam vi isto. Da, da. A u biti mi je to bilo i bitno da... Da, da. Da u biti ono, se usredotoči na sam porod i na da, nju i da to u biti prođe kako treba, da ne kompliciramo. To sam razumio od trećeg puta. Tako je, da. Iskustvo je to. Pa dobro je, da.